Smanji sam zvuk, brate. Idi gore, ajde.
Dobro, dobro, idi slobodno na prostor. Četiri, četiri! Bravo, čudo! Bravo, čudo! Bravo, čudo! Bravo, čudo! Bravo, veliko! Brzo to, brzo to! Evo je! Tako, još! Bravo, Joni! Čuršće, bre, samo! Loši oca! Ovi, Čejko! Faul, bre, sudija! Beži gore, beži gore! Beži gore, beži gore! Centar šut. Bravo, prele. Bravo, crveni. Stiskaj, bre. Odlično. Se bore, bre. Izgubio Borica. Fino, stabilno. Mi u zonu, pametno do kraja. Vrsto, jako. Disciplina. Skupi, skupi tamo, skupi tamo. Skupi slobodno, pusti. Baba! Skupi tamo ko Petrovića. Evo je naša. Bravo, Dule! Bravo, Dušane! Skupi, skupi ko Petrovića, sine! Ništa! Bliži Petrovića, pusti ga, slobodno kad je tako. Sad ništa, priđi. Priđi, priđi još. Priđi da je ovo. Bravo! Hajde, Ćiro! Vidiš, to je to. Bravo. Ime desno, vidiš do Petrića skroz. Bravo, veliko! Dalje ga na leđi ima kuka. Ili ga svi na noć. Ćiro, otvori, Ćiro! Uše, Jovan i Nikola, uše! Bravo, Mičko! Bravo! Bravo! Nemo mušu u njih. Mora još uže, Johnny, prele, čuda i onda! Ćiro, pusti dubinu! Ćiro, gdje ti je zadnji vezni, gledaj, Ćiro! Johnny, udi ga!
Preuzmi samo, evo. Tako je. Bravo! Ajde, bravo, ajde! Prosti sine, tako je. Ajde, nisam tu go! Šutnje mi sine, bradate, bre. Bravo! Bravo, bravo, odlično. Uz njega, uz njega. Skupi ko Petrić. Bravo! Bravo, trač! Bravo, faul bre, sudija bre! Pa sviđaj bre! Pa faul bre, majmure jedan bre! Samo igrajte, Veljko, možeš da igrate svima, ajde. Pa prvi. Pa gore. Ali se bore, nek se izgube, nek se bore. Samo su kreni. Dobro, skupi ko Petrića. Samo preuzmi. Skupi. Petroviću, tako je. Bravo. Bravo, Veljko. Dobro. Samo odgovor, ne nemaš ti, super. Bravo, Joco! Tako je, bre! Blok! Svi! Hrabro! Svi hrabro! Bravo, Petroviću! Ide Mičiću! Ajmo, Mičiću! Ajde, Lupa! Obuđe, sine, bre! Još! Bravo! Vekić! Samo mozak, ništa ne može. Nikola, nema
sad dobro. Da, da, da. Evo sad, tu stisnu, dolazi meni. Dolazi meni. Sad skupi, skupi ko Petrovića tamo. Skroz ko Petrovića, slobodno, pusti ga. Pazi prenos, Petrović! Pazi prenos! Sad priđeš. Jebi ga tako to. Još Petrović! Bravo Petrović! Bravo Dušane! Ekić, što može? Sad cepa, ajde. Imaš prostora, slobodno, pusti trenera, ajde. Nivo sa bravo, Dule! Vidi, Jedna. Ostaja, Veno! Ajde! Priđi, priđi tu, ne razi se me. Bravo, Čiro! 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 Bravo, Čiro! Šta imaš po lopu? Sve top, Vekić. Jel može, Veljko? Igri slovo, ne veš što te vraća nazad, igri napred, bote kurac. Idi gore, bre, idi gore. Da te vrati ne čuješ. Dobro, dobro, ima na klupi. Ne da mu mi našo. Sad ima neka naša. Petroviću. Bravo. Umiri. Umiri glavu. Miri, spusti malo put! Miri malo! Dođi do zaka!
Veljo, pusti, Veljo! Igra, nema veze, sad ti priča, igra, ajdemo se nervati. Samo igra i cepaj pre svoje. Samo cepaj pre svoje. Ti si bez greške i doviđenja. Bre. Da. On se se plaši za gol, to je drugo. Ja se više za drugo bi bilo. Samo za meni, tako je. Priđi, evo je. Ista. Vamo je Mičića napred. Bravo! Tako je, bravo Ciro! Bravo Ciro! Bravo Ciro! Bravo, bravo, sine, bravo! Sve si na majku, sine! Joj, tam ti je bolno. Nikako preko mi dobro zbogu. Samo su krenili, ne treba nazad, ne treba nazad, krenili su. Sad skupiš po pet reći. Bravo, Ciro! Jedi se pod kamerom. Da, da, jasno. Kako si go primio? Ja sam čuo da je bilo ono. Nije možno. Bravo, Veljko! Još! Bravo, Tine! Bravo! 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 Bravo, Veljko! Hajde, djeci, samo odgovor, hajde! Top! Bravo, Ciro, bravo, Ciro. Ovo je mokri, proti više, čuo sam ti prvi put. Jes dosadno je prvo, ovo je Ciro igra. Petro Vičić, bravo! Paul, sudija! Tako, Ciro je pošteno, ovo se djeca bilo. Ciro, Matea! Bravo, deco, bravo, deco. Bravo, sine. Nešto si moj, ali dobro. A ne, ne, vidimo se na slikama. Znači, to je džak. Ja sam malo to da pravim puno. Paul! Ali... Bravo, Ivane! Sam si, sine, sam si, sine. Sam si, sine. Evo, vidimo, evo, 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 nije blizu nego dale, bataš u prozbi. A jako na Mičiću. Beži Mičiću! Bravo, eto blizu. Sad na penal baci. Malo zapis. Ovo je te ne znam da bude za auto offset i tako da. Da napravi akciju. Gore, gore, što, puni! Jako, jako, jako! Da, sudija je čudo.
Bravo, trač! Bravo, trač! Bliže, bliže! Bravo, ne! Preki! Može, može gore! Može gore! Pusti ga bre malo, ajde, moramo da i bre, bodri bre, jebote. Evo. I šta? Sve dobro, ajde. Ajde, go, go, ajde. Jesu dobre ekipice. Bravo, Petrović. Bravo, Petroviću. Bravo, bravo. Ciro. Bravo, Ciro! Čudo, ajde, čudo! Evo ga! Bravo, čudo! Bravo, biće! Biće! Ajde, ajde! Ajde, bravo! To je golčina, bravo! Ajde, veliko, može! Ovo je bilo, bravo! Ovo je napisao što je bravo. Bravo, trač. Pusti je dule. Da se opusti. Da bude zanimljivo. Ajde, Ciro! Stiži, stiži, tresi to! Tako, bre! Bravo, sine! Bravo! Tako je, bre! Pomeri, Veljo! Pusti ga bar nešto neko odigra. Jebo te pomel, te ti znate će da stane. Ti pa smate nešto. Druga lopta, Jovane! Bravo, Johnny. Bravo, trač! Bravo, trač! Bravo, sine! Bravo, trač! I ti si na mamu sve! Korne! Znam te, Bore, da bi se... Znam te, Milo! Čekaj, Milo, Zine! Majke, Milo! Zanimljeno je on zelo! Gospode, koncentraciju! Sve dobro! Bravo, deco, bravo, deco! Moraju neski nagrađeni od Boga.
Nemoj se žive, sine! Nešto ga zabolilo. Tako mi se učinilo. Jeste, nešto ga zabolilo. Ajde, čudo! Drži širinu, čudo! Drži širinu! Osim, Veljo! Nešto je. Čik, polako, čik, imaš isti. Unutra igrač, bre, aj, bre! Kolim. Kolim je uložio, nešto mi je uložio. Ajmo, Aki, Luka! Može i leva i desna. Bravo, Dule! Bravo, Dušane! Bravo, Dule! Bravo, Dule! Meni je muž napravio tako palačinu da je ušao više da je ajmo Beli! Slobodno od mene. Skočio s šećera? Da. Ajmo dvoje, opet druga, Mičić! Ja sam pojela. Kupi malo, dobro, široko. Izlaz, izlaz! Znači! Gori, gori! Mištere, bro! A izbaci loptu ako imaš problem, ej! Ali ovde kod nas. Što je buka ovde? Ajde, buka! Mirna, leđa! Leđa! Dobre, dobre! Dobre, ništa ponata je grao! Još napred, još napred je izašlo, vamo skroz izašlo. Bravo, bravo, Veljko! Tako je Ciro, bravo Ciro! Seci tu, seci sine! Tako, to je to, čisti samo. Bravo! Tu, tu, iza njega, Veljko. Unutra, bre! E, alo! Šta bre, sudija, bre, si normala, bre, narkoman je, bre! Majmunčino glupa je. Ne traži doktora. Zato što je kod prvog gola kad je pao malo zabio. Možda s odrom, možda nije... Mijenjaju se, pazite. Bravo, Petroviću. Mali sada. Bravo, Zira, bravo. Bravo Petroviću! Ovo igrač, Veljko. Ete, Veljo, tu Veljo! Bravo. Sam, sam, sam. Evo je. Pa kao? Ruki, sve vreme.
koji put više? Šta ti? Bravo, trač! Idi, Veljko! Pazi leđa! Sam si, Veljko! Odmar, Veljo! Bravo, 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 Jocko! Ajmo, koncentracija do kraja, ajde, pusti! Ne padaj! Sve dobro! Ne padnemo! Pa ti je, rekao sam ti nema toga, sve dobro! Sve je dobro! Sve je dobro! Da on viče, ne viče! Leđe, leđe! Tako je, samo promenite. Hajde, baci. Bravo, Jocko. Bravo, sine. Bravo, Jocko. Bravo, Jocko. Bravo. Šta ga upominješ za ovo je? Narkomane jer! Veljo! Veljo! Stani se prude kod lopte! Nikola! Apiram protiv dvoje po zadnje, čudo po zadnje vam vraćam. Znači, priđi, priđi, Veljko! Čisti to si ne! Golman! Tako je bre! Jedva jebem te ja bre! Ovo, a zašto to radiš? Zato što je golman bre! Bravo! Ovo je ima to bre! Trener ti je rekao njegove da ti kaže, ti nemaš da ti vidi da ne možeš to zaboraviti, imaš temelja da je primjeni, ili prve promeni, ne može da ga on jebe, on ima pravo da dodat sam to pravo. Posle nek mu on kaže, a neće on ništa da mu kaže, što da je to dobro. To što je on rekao, to je njegov, mogu sam ja da mu kaže, nema mi. To je njegova tačka. Pomozimo, pomozimo! Jako je petera. Još čvršće, bre! Ajde, dečo!
Bravo Petrović! Bravo Petrović! Tako je sine! Dobre, dobre, deco! Bravo deco! Bravo deco! Da vam sudija Simo nije zakovao još bolje Petrovića bilo. Faul bre, sudija bre! Da, mi se. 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 Da, mi se.
Šta ti je više majmune jedan bre? Pao bre, evo. Pušta kurac pred nas, bre, govnar, smrtljivi je, bre. Če? Ajde!
Bravo, Duše! Bravo, Duše! Da, o Perišiću! Da mu tražiš se nekaj kad mi se nekaj. Zbacio sam sebe. Bravo, da što? Ne, on zna Perišiću. Druga već. Ali ja bih se odbjela. Ne, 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 Bravo, Duje! Stavi u napad, je u odlog. Ajde, čudo! Jedino je mogo... Ako nije baći rukom, nije. Nije kako godo. Nije greško, to nije bilo... Mora. Ajde, čudo! E, poslednja, e, posljednja. Kupi se! Sforsiram. Bravo, čudo! Nema kako ćemo dobro preći na to vreme da dobi gol. Bravo, Ćiro! Bravo, Ćiro! Bravo, Petroviću! Bravo, Petro! Bravo, Joco! Bravo, bravo! Bravo! Bravo, čudo! Nisi se primio ljudima, svi da je ovo. Mora postati. Mora postati. Halo!
Mića, bre. Čuš da kažeš prvi? Daj, bre, ne gledaj! Ne, Mićko, bre! Bravo Nikola. Bravo Niđo. Bravo sine. Oh, bravo. Bravo. Ne bre, ostani, trač! Pa sad ja nemoj falo, kako bi zvuk? Stiži to, Veljko! Bravo, bravo, Veljkić, bravo, bravo, trač! Dobre! Ja ne znam šta je, bro. Deca, dole, to na decu, igra oni na vojni. Sudija ne treba za kuo. Deca, deca, boli se svi. Bravo Ciro! Bravo Ciki! Hajmo skok! Ajde! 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 Zaslužili ste! Zaslužili ste! Deco, bravo! Bravo, deco! Bravo, deco, bravo! Bravo, golmane! Jeste me dva gola su dva.
Bravo, deco! Bravo, Mičiće, sine, bravo, deco! Bravo, bravo! Bravo. Bravo! Ajmo u duel! Ajmo u duel, bre! Ja mu samo stigam. Bravo! Aki, ostaje! Ja kažem, ko ima još prostora, ali tek... Bravo! U faci je beba. Ne, nisam rekao da je beba. Ne, nije. Bi bilo možno. Pa nije. Beba ovakvu kuća zbog razvijenja. Ne, nije u faci, majke. Ne, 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 Bravo! Bravo! Stiži ga, čuda, stiži ga, sine! Lopta si ne, loptu, loptu, samo loptu, tako je, gotovo, nema gde. Bravo, bravo. Beće, beće, beće. Bravo, trači. Bravo, leva, aki. Bliže, bliže. Igra u nas, zadnja su gol. Ne ulači, ne ulači. Bravo, Petro. Bravo, bravo. Bravo, trači. Bravo, trač! Bravo, Petroviću, bravo, trač! Bravo, deco! Ajde! Uđe, prit, smrđe. Uđe. Prva. Bravo! Bravo, deco! Biće, bravo! I tada deto će igra futbol. Dobro, dobro, polako. Evo, kaže, nemojte nemojte.
Sudijan, može se igra, sudija, on je van terena, bre, aj zemljače, bre, šta ti je? Sudija, možemo da igramo, sudija! Šta gledaš ti, šta s njim dešava? Zabni. Evo, doktor je tu, bre, zvao si ga. Može, može, ajde, ćeo. Može se zamisliti, stoji gledaj. Pa brine. Mogu me ga zove posljedni pita, kako je to u redu. Jole, šire, jole! Vidi, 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 bravo, dobro. Može. Bravo. Eto, Joco. Ne smije da pade, Joco. Bravo, bravo, trač. Bravo, trač. Još, Joco, još, sine. Još, još, ustaj, sine. Ovo je da, Nikola! Da, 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 da. Najbolji namera je. Najbolji je. Ajde, Beli, bravo Nikola! Bravo. Bravo. Da. Da. Najbolje je to bilo. Da. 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 Da, to je moj zapisan. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, Bravo. Bravo. Bravo.
Ajde, još bre! Ajde, še to, glava! Napred, glava! Dobre, dobre, Miksa, ajde! Dobre, ajde! Ajmo skok! O, sudija, veći dek! Ajde, ajde, brodarac, ajde, deco. Ajde, crni. Ajde, dati go, bre, ajde, bre. Ajmo, ajmo, ajmo. Bolje smo, crni. Bolje smo, brodarac. Čola, čola. Bravo, Draško. Bravo, Draško, bravo. Bravo, Draško. Beži gore, beži, ajde, evo, beži, evo. Ajde, prači. Ajde. Evo je. Evo je, Bog. Evo je, Bog. A povrata, sine, bre. Sine, prešta. Ono šanse da je... Morat će povrata, bre. Da, nema šanse. Ajde, Mičiću! Evo je, evo je! Evo je, čolo! Čolo! Evo je, evo je! Evo je, Boki! Ajde, dobro. Dobro je ovo. Evo je! Ajde, Dušo! Slobodno, bro. Ne unutar, nego napred. I bre, djeci igri futbol, bre, više znaju te. Bravo! Ajde! Bravo!
Stiži! Bravo, Veljko! Bravo, sine! Ljubovije, šta pa? Ja sam jedan igrač iz Ljubovije. Ali sad vidiš. E, a čuješ, mora da odemo. Znaš da vidim šta je. Ako si da ispalio, da kažem vidim jednog. Ljubovije? Ima skrede. E, Milane, Milane! Ima skrede, ima skrede. Dogovaramo da vidimo sina kod svog brata na ovaj selo na vikendu. A zato ja hvalim to nikomu, ja hoću da se uvjetno selo. Pa vidjet ćeš gde, ja. Dogovorim. Ide sati, već ti kažem. Bliže! Bravo, Trač! Bravo, Trač! Ajmo, Mičko! Ajmo, Mičko! Ajde, Dušane! Evo je! Ajde, Zec! Još, Zec! Ajde, Dušane! Evo je, evo je! Evo je, Trač, tvoja! Bravo! Leđa mala! Ajde, Pito, Trač! Bravo! Moj da je, vraća! Ajde, Dušane! Dušane! Bravo, bravo! Idi daj go, Veljko! Idi daj go, bre! Ne samo kuće, brate. Ajde, bre, bolji stodnik! Tu čekaj, je! Jedva čekaj, jedva čekaj. Ima, jadno. Ajde. Ajde, Dušane! Ajde, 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 Bravo! Bravo! Ajde, bravo! Ajde, Mičiću! Ajmo to, ajmo to! Još, još! Bravo! Ajde, Mijat, ajde, bravo! Ajde, Duća, ajde, Duća! Bravo, Trač! Trač, bravo! Trač je najbolji.
Bravo, trač. Idi, Zec. Dobre, dobre, dobre. Hajde, hajde. Pazi, sine, pazi. Bravo, Bogi, bravo. Bravo. Dvojicu bacamo, dvojicu bacamo. Vratite sudija, vratite sudija, bolje ozmi poziciju odmah. Nemoj da gubite vreme na to. Ajmo, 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 još imate 4 minuta, ajmo. Bože, da ti ovo. Bravo, bravo. Tio. Bravo, bliže. Ja, Bogi. Ej, Bože. Ajde, bravo. Ogne me. Bravo, bravo. Malo, da, to. E, odi, on to. Veći si, ti si mi daći. Koliko ću ja, ti mi se dobro dogovoriti. Bože, Bogi. Gore, gore. Azi, oto. Neka! Ajde, Beli! Beli! Bravo, Beli! Gore, gore, čolo! Čolo, ne jedem, čolo! Lopta samo, Beli! Znači! Znači! Bravo, Beli! Ajde, ajde, super, bravo! Leđe, Proko! Bez falova, bez falova! Bravo, bre! Bravo, Proko! Bravo, Proko! Ne daj, Đorđija! Bravo, Stilo, čolo, uđi! Bravo! Bravo. Uče, ajde.